Nadam se da je to samo začetak i da smo mi pioniri. Почему человеку так надо в космос? Потому что он существует. Pa kosmodromi, ti centri za pripremu kosmonauta, kao i ti avioni koji vam daju mogućnost da snimate u nultoj gravitaciji, to je sigurno nešto što nisam imao prilike do sada da vidim niti da probam, ali eto, gluma očigledno čovjeku daje različite mogućnosti u životu i eto, meni je dala između ostalog i to. Što kosmonaut pri spuske pogibnet? Bez operacije 100%. Pa osim standardne pripreme za ulogu, ono što bi bila neka psihološka priprema i priprema u razumevanju motivacije jednog junaka je i bila priprema za razumevanje medicine, to jest konkretno tih nekih zahvata torakalne hirurgije, pošto igram torakalnog hirurga, kao i izvođenje te operacije u bestežinskom stanju u avionu koji pada. Eto, to je nešto što bi bilo ovako posebno zahtevno za ovaj film, što bih izdvojio, što nije u tom trenutku izgledalo toliko zahtevno kada sam to izvodio, ali kada sam posle trebao da objasnim ljudima da sam to radio u avionu koji pada, zahvat koji je imitirao, naravno, zahvat koji je sam po sebi takođe zahtevan i kompleksan, i sve to na ruskom. Da. Na kraju se to svede na neki, kako da kažem, liči na komplikovan zadatak. Možda nije toliko komplikovan kao odlazak u svemir, koji je takođe zarad ovog filma bio ostvaren od strane mojih kolega, ali je to takođe, možemo da kažemo, komplikovan. Što kaže, djelali seriozne po medicinskoj časti u nevisomosti? Ima, radim u slugu 2 već za nedelju dana, vraćam se u Rusiju da snimamo, a sa njim je raditi, pa eto, imali smo sreće da, Griša, imali smo sreće da svaki put kada radimo nešto, on i ja, da to postane istorijski. Može lako se desi da, eto, sada sa ovim filmom, opet sa Slugom 2, nadam se da ćemo uspeti da nastavimo tu tradiciju, bilo bi glupo da sad prekidamo. Kada vi smožete dati ljudi gotovih djelati operaciju u kosmosu? Rijedom sa mnoj 7 hirurgov, koji vizvali spoliteti na stanciju. Pa s obzirom da se meni to dešava prvi put i da se njemu to dešava prvi put, faktički te neke stvari koje je trebalo, nisam morao da ih glumim. Sad, stvari o tome što sam ja, recimo u prvih 5-6 dublova koje smo snimali, ja sam posle prvog ili drugog dubla osvojio šta treba da se radi. Otprilike shvatio sam da jedina sila koju tamo imate, koju možete računati, je sila potiska kada se vi od nešto odgurnete, jel? Tako da, u tom smislu, ja sam dosta brzo shvatio kako da funkcionišem. To je kao da ste pod vodom, samo što nema tog vazduha u plućima koji vas vuče na gore, jel? I ne možete da plivate, da ronite, jel? Samo od onoga što se odgurnete. Tako da je to, posle nekog vremena, ja sam morao da ponavljam kako mi ne ide, u stvari, jel? Neke stvari koje meni idu, ja sam već morao da igram sad, aha, sad treba u ovom bestežinskom stanju, da igram kako ne mogu da se snađem i onda, a to mi je sveže u memoriji, jer pre minut nisam mogao da se snađem. Tako da, nije bilo mnogo zahtevno odigrati te neke fizičke stvari koje su maltene, kroz koje maltene moj junak prolazi istovremeno sam. Sve operacijalnu brigadu tada ne poslati. Один из вас полетит на МКС. Ты отличный хирург. Мы готовы лететь в космос. Ja bih volio da te istorijske pobede u tim trkama budu ovakve trke. U progresu, u napretku, u nekom stvaralaštvu, a ne trke u naoružanju ili u nečem drugom. I, pa može se tako reći, da. Može se tako reći, samo što ovo je jedan onako, kako da kažem, podvig ljudski koji na neki način slavi ljudski napredak, jel, i njegov progres i stvaralaštvo. Cijela filmska ekipa, 80 ljudi, radi otprilike na filmu, minimum.
Mislim, može da bude i manje, može da bude 10-15 ljudi. Ali ovde je svedena na 3 čoveka. Zapravo na 5. Kosmonauti, njih trojica, glumica i reditelj. Oni su obavljali sve te zadatke, zapravo reditelj je i snimao, i prebacivao materijal, i radio rasvetu, i zvuk, i radio sa glumcima, i režirao, i a ona je radila i kostim, i šminku, a pritom, znate, tamo kad recimo njoj se sad ispulja kosa posle 2 dana, na primjer, ona sad mora da kosu osveži da bi u kadru izgledala lepo, ne može sa masnom kosom, treba oprati kosu, kako da operete kosu gore? Mislim, prvo nema vode, a drugo i kad je ima, voda ne pada. Znači, to su sve bili zadaci koji deluju jednostavno, ali sve postaje komplikovano kada su zakoni fizike drugačiji. To jest kada drugi zakoni fizike važe. Tako da, u tom smislu, da, takođe je bilo dosta izazovno to što je, na primjer, oni kad su poleteli gore, njima je otkazao sistem za automatsko prispajanje stanici. Kad su bili u toj svemirskoj kapsuli ili u brodu, jel? Nešto najbliže svemirskom brodu što mi imamo, jel? Tako da, mora je ručno da parkira, što vam redefiniše izraz stresno parkiranje, pogotovo kad živite na Vračaru u Beogradu i to, pa imate problema sa parkiranjem. Ne, ovo su problemi sa parkiranjem. I tako, mislim, svaki segment ovog filma, kadrovi koji ste videli, poletanje i sletanje, su autentični. Svaki segment ovog filma je zanimljiv zato što iza njega se krije jedna priča, jedan roman. I sad, evo, Julija, Peresil, koliko znam, mislim da ona da ima nameru ili je već napisala roman, sad nisam siguran. Pretpostavljam, voleo bi da i Klim to uradi, nešto slično. Mislim da sigurno postoje detalji i momenti koji su vredni za istoriju kinematografije i interesantni da se o njima sluša. Pa evo da vam kažem iskreno ovako, postoje jedna kategorija kod Oscara, dodali Oscara, koja se zove tehnološko dostignuće na filmu. Ovaj film nema konkurenciju u toj kategoriji, što bi značilo da sam po sebi bi morao da osvoji u toj kategoriji. Sad ovde u pitanju, ovde je na testu sada ta vrsta, kako da kažem, demokratije i slobode i tih ideala za koje Amerika, na koje Amerika pretenduje, pa ćemo videti da li će, recimo, kada je ovo u pitanju, ti ideali biti sačuvani tamo ili će doći do onoga što imamo prilike da vidimo, to je cancel kultura, kultura ukidanja, sankcije i tako dalje, koje su potpuno besmislene, posebno besmislene kada je u pitanju kultura. Jer vi baš, to je baš suprotan efekat, jer ako pričamo o nekoj slobodi, jel, o nekoj demokratiji, o nekom povezivanju, o nekoj kulturi, jel, to je kultura jedina koja ima šansu da vam da mogućnost da čovečanstvo nađe zajednički jezik. Tako da, ne nadam se tome, ali ostavljam mogućnost da budem iznenađen pozitivno. Pa ne, mi sad se šalimo oko toga da drugi deo treba da snima na mesecu. Ako mi se pruži takva prilika, naravno da ću iskoristiti, pošto takva se prilika ne pruža 2 puta u životu. Preko veze. Ali stvarno. Da li je trebalo neke da ima neke fizičke predispozicije? Trebalo je fizičke predispozicije. Nijem, ja sam ih imao dosta lako, te testove sam prošao. Što se tiče castinga, reditelj me zvao i rekao, kaže, vidi, stvarno je besmisleno da pravim casting, znam šta mi treba od tebe i kao nudim ti ulogu, jer smo radili već zajedno, tako da je trebalo je, naravno, morao sam da im prođem jedan deo, zato što ostali producenti nisu bili sigurni u tu odluku, pa je trebalo tu malo vremena da se donese ta odluka, ali u principu reditelj me predložio, sad ja se šalim preko veze, ali zaista i jeste tako, mislim, znaju oni mene, oni su, sa tim producentima sam već radio Slugu i Slugu 2 smo dogovarali u tom trenutku, tako da
trebalo je malo tu da se donese ta odluka zajednički, jer ipak je to film koji je možda najvažniji film u ovoj godini, dekadi, u ovom delu veka ili u ovom veku, kada je u pitanju ruska, a možda i svjetska kinematografija.